Herztime, centar za odvikavanje od kockanja, lider u regionu. Dobar dan, dragi roditelji, ovom prilikom se obraćam vama. Dakle, ukoliko imate problem sa patološkim kockanjem u svom domu, u porodici, ako vaš sin, partner, neko ima problema sa kockanjem, nemojte, molim vas, da pokušavate nekim svojim metodama da to rešavate. Znači, sigurno grešite, ali sigurno. To vam govorim iz iskustva, svakodnevno razgovaramo sa roditeljima i uvek dođemo do zaključka da u minimum 90% slučajeva se grešilo od vraćanja dugova, kako se vraća, zašto, kome, kako, čitava dinamika, znači, što se tiče toga. Ali, problem nisu dugovanja. Problem su kako da kocka izađe iz vaše kuće. Kako da to razrešite. I vi pokušavate na neke načine koji jesu logični i koji zaista deluju smisleno. Ali kada je kocka u pitanju, ne rade. Pravite štetu, ne samo osobi koja je u problemu, pravite štetu vama, čitavoj porodici. I onda me pitate kasnije da li smo mi negde pogrešili. Pogrešili ste zato što vreme neumitno teče. Vreme teče. A vi kasnite sa donošenjem odluka. Promenilo se. Nije vreme isto kao pre 20 godina, 30, kada ste vi možda bili aktivniji, mlađi i tako dalje. Nije to ono vaspitanje koje je bilo možda za neku našu generaciju. Sada se vreme mnogo ubrzalo, drugačiji je program u mladim ljudima, drugačiji je sistem vrednosti, a vi to ne poznajete i to je u redu, jer vi poznajete stvari kojima se vi bavite. Znači, želim da apelujem da ogroman procenat vas koji nas zovete i tražite pomoć, znači ste pravili greške i greške i greške i čekali i znate kada se javite? Kada ste u ozbiljnoj crvenoj liniji, kada su vam presušila sredstva, finansijska, kada vam je zdravlje, znači, narušeno, kada ste potpuno čitava porodica pred raspadom, onda vi kažete, jao, šta da radimo? Ljudi, onda je vrlo komplikovano. Da li može išta da se radi, šta može da se popravi, a šta ne može, u kojoj meri, kako i tako dalje. Znači, nemojte da se oslanjate na vaše znanje, jer da ste imali znanje, možda do toga ne bi došlo ili bi vratili jednom dug i tu bi bio kraj. Ako se to ponavlja, znači da tu nešto ne štima i doćete u poziciju da se čitava ta mašina raspadne. Znači, čitava porodica da se raspadne i da onda ne znate šta da radite. To je kao da odemo kod automehaničara i odnesemo ovako delove u kesu i kažemo, evo, sve se raspalo, pa vi sad vidite, sklopite nekako to. Presložite. Ali ako može, ako nekako može i da završi fakultet i da bude dobar otac i da brine brigu o supruzi i da pita za i da... Pa, aj polako. Aj malo lagano. Znači, ako čekate da vreme uzme svoj danak, to će biti jako komplikovano. Znači, reagujte dok je u početnoj fazi i dok to zaista može da se razreši i da se podvuče crta. I nemojte da se pitate sutra. Ako vas jednom prevari, jednom pokrade, jednom vratite dugovanja, on je odgovoran. Drugi put je podeljena krivica. Svako vraćanje dugova, treći put, četvrti, sedmi, 12, to je isključivo vaša odgovornost. Niste reagovali na način na koji treba. Eto, toliko od mene. Nemojte se ljutite, možda vam ovo deluje malo surovo na neki način, ali to je istina. A vama jedino istina treba da bi mogli da razrešite problem. Evo, veliki pozdrav od mene.